Da li je borba za umetnost, za vrednost i za talenat danas jedna viteška bitka ili surovi ring sa nepoznatim neprijateljem i još nepoznatijim ishodom? To će nam reći naša gošća. Ona je pijanistkinja, umetnička direktorka, borac za mlade talente, a od prošle nedelje je i vitez, Jovanka Višekruna Janković. Ona je vitez. Njeno oružje je izuzetno teško. Svojom muzikom pobeđuje svakog protivnika. Pijanistkinja Jovanka Višekruna Janković dobitnica je odlikovanja Francuskog ministarstva kulture, ordena umetnosti i književnosti u rangu viteza. Umetnička je direktorka i osnivač Artlinka. U svom radu i usavršavanju sarađivala je sa vrhunskim muzičarima. Poreklom je iz Beograda, gde je završila diplomske i magistarske studije klavira na Fakultetu muzičke umetnosti. Postdiplomski program završila je na Muzičkoj akademiji u Budimpešti. Tokom studija osvajala je nagrade na nacionalnim i internacionalnim pijanističkim takmičenjima. Pored solističkih koncerata u Srbiji, Mađarskoj, Italiji, Francuskoj, Kanadi, Makedoniji, Crnoj Gori i Bugarskoj, beleži nastupe i kao kamerni muzičar u ansamblima sa čelistima, ali i kao solista sa simfonijskim orkestrom RTS-a. Radila je i kao asistent na katedri za klavir. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Hvala, čestitke, volim to kad se nakupe neki povodi, ne samo vitez umetnosti, već i sinoć. Na tome vam posebno hvala, pošto ste sinoć otvorili, Stefan Milenković je otvorio Artlink festival. I da. Eto vas odmah sledeće jutro ovde svakar. Kako je bilo sinoć? Evo, videli ste moj širok osmeh na ovaj početku našeg razgovora. Koncert sinoć je stvarno bio... Ja ne znam koju reč da upotrebim, ali hvala u svakom slučaju Stefanu Milenkoviću, koji je bio mađioničar juče na sceni. Taj naš orkestar Artlink Mladi Virtuozi, koji mi već 3 godine negujemo sa puno ljubavi i pažnje, koji je odsvirao sa nama, ja mislim, jedno 50 koncerata, što nije malo, na različitim mestima, i na velikim scenama, i na malim, i sa različitim umetnicima i mentorima, ali ovo sinoć je bila kruna, apsolutno, jednog trogodišnjeg upornog rada da se od tog jednog mladog ansambla, gde imamo mlade muzičare od 12 do 18 godina, znači najmlađe imaju 12 godina. One su juče tako herojski pratile Stefana Milenkovića, pratili, u stvari, imamo dečake i devojčice, a Stefan je bio... neverovatno inspirativan i toliko je divno inspirisao te svoje mlade kolege na sceni da je to stvarno bio jedan vrhunski događaj. Ja moram da kažem da su mi prilazili muzičari, kolege, profesori iz fakulteta i mladi umetnici. Jedna mlada pijanistkinja mi je prišla i rekla: ja moram da vam kažem da ja nisam u poslednjih nekoliko godina čula bolji koncert u Kolačevoj zadužbini. Znate vi koliki je to kompliment i kakvo je to priznanje za ove mlade juče i za Stefana koji su to izveli? Da, a ako neko razume mlade na sceni, decu na sceni, to je Stefan Milenković. Da, mislim da je to. A hvala i vama na ovom lepom predstavljanju i mom portretu jutro. Stvarno ste mi razvukli osmeh na lice kad sam videla ove divne snimke koji su realizovani u saradnji sa muzičkom produkcijom RTS-a i vašim simfonijskim orkestrom. Ja se nadam da ćemo imati priliku da ponovimo tako nešto uskoro. Pa, mislim, nama u ovu emisiju dolazi baš fin svet, pogotovo u ovaj intervju, ali baš vitezova nismo imali puno do sada, tako da je naša čast što ste nam gost. Kaže, od 1957. vi ste dobili orden viteza umetnosti i od 1957. se dodeljuje taj orden, a Andrej Malraux je rekao da je to orden koji izaziva poštovanje i zavist među umetnicima. Da, i jeste osetili nešto ovih dana, barem jedno od tog dvoje? Moram priznati da sam doživjela mnogo lepih reči sam primila i mnogo lepih poruka. To se danas radi više elektronski nego uživo. Ali mi je posebno drago da su neki kulturni poslanici i moje kolege koje čak i ne poznajem dobro imali potrebu da prokomentarišu i da javno iznesu neki svoj komentar povodom mog dugogodišnjeg zalaganja. Jako mi je drago da su oni to primetili i da je to vrlo kolegijalno s njihove strane bilo iznešeno tako javno. Mislim, zavist nisam osetila, ali je činjenica da danas stvarno najveći umetnici sveta sa ponosom ističu ovaj orden u svojim biografijama. Evo, skoro sam bila prošle nedelje na festivalu u Gentu, to je jedan veliki festival u Belgiji,
I Magdalena Kožena, čuvena češka pevačica, mislim, koja je danas možda broj jedan na svetu ili u tri najveće svetske zvezde operske scene, je među brojnim nagradama istakla, odnosno, orden viteza. I ja sam to baš sad čitala i kažem, eto, to jeste nešto čime se ponose danas najtraženiji umetnici sveta. Tako da jeste to veliko priznanje. Kada ste primili taj orden, rekli ste da je to... da je to orden jednog sistema vrednosti koji neguje francusko društvo. A šta je sa nama? Koji je naš sistem vrednosti koji neguje? Ja znam koji je moj sistem vrednosti koji ja negujem od malena. I jako mi je drago da je društvo koje ima neki sistem vrednovanja i nagrađivanja to prepoznalo. Artlink je i nastao iz neke moje potrebe kao umetnika i pojedinca da pokušam da napravim nešto na nekom institucionalnom nivou, pa makar to bilo i na nivou jednog udruženja ili jedne asocijacije umetničke. S obzirom da mi je kao mladom umetniku bilo veoma teško da sama napravim sebi neki, prokračim put neki umetnički, da izgradim neku internacionalnu karijeru odavde, kažem potpuno sama, bez neke institucionalne podrške. Tako da je, eto, Artlink nastao iz te potrebe, ne samo moje, nego nekoliko mojih sjajnih kolega. Eto, da ništa u životu nije slučajno, govori podatak da je, recimo, Ivan Medenica sedeo upravo sa nas nekoliko kada smo pričali o tom konceptu Artlinka. Eto, on je sad dobio orden zajedno sa mnom. Ali, naravno, posle su nam se putevi malo i ne razišli, ali prosto on je više radio na... temu pozorišta, ja sam nekako više tu muziku negovala, ali danas... Ne, nego me zanima da li oko sistema vrednosti, dakle, vi ste sada dobili orden od francuskog društva. Da. A kod nas? Pa mislim da smo mi društvo koje treba mnogo više da posveti pažnju izgrađivanju jednog ozbiljnog sistema vrednosti. Mislim da sva ova... Je to snaga pojedinca? Je li to kad bi postojalo više ljudi poput vas, pa bi onda i društvo bilo drugačije ili je od države koja treba da nešto učini da bi društvo bilo drugačije? Da, pa naravno da ovdje ima mnogo dobrih i sjajnih pojedinaca, naročito umetnosti. Mi jesmo zemlja koja je poznata po tome što pojedinci na međunarodnoj sceni čine velike stvari. Imamo takvih primjera i u istoriji. Znači da bi naše društvo i država trebalo da te pojedince koji uspevaju svojim velikim ličnim naporima da postignu značajne rezultate ne samo za sebe, nego i za svoju struku ili za svoju zemlju, da nekako ugradi te pojedince više u sistem svoj, da bi i mi kao društvo u celini mogli da taj sistem vrednosti nekako postavimo na neke jače temelje, s obzirom da danas globalno svi pričamo o krizi sistema vrednosti. To nije samo slučaj sa našim društvom. Jednostavno, ovim jačanjem svih ovih sadržaja, internet i ne znam sad kako bi ih sve nazvala, ali jednostavno, prodor informacija svih je ogroman, sve informacije su dostupne. Potrebno je ipak da svako društvo nametne neke informacije i neke vrednosti i neke sisteme koji bi trebalo ipak da budu uzor mladima. Jel Francuzi nameću to? Pa znate kako, ja sad ne znam tačno... Gledam kako se to nameće. Ali kako bih rekla, dodelom ovih priznanja, oni uspevaju na svetu da se... Oni su na svetu sebe prosto pozicionirali kao društvo koje prepoznaje neke vrednosti i nagrađuje ih i oni time svoj sistem uzdižu na jedno visoko mesto, mislim, podržavanja i negovanja pravih vrednosti. Ja se slažem s tim da... Kad smo kod toga, hajde da ostanemo na strani pojedinca, ali opet i da govorimo o vrednostima. Pre, evo, Stefana Milenkovića, malo pre smo govorili o njemu. Da. Mi smo kao deca imali tog Stefana Milenkovića, čudo od deteta koji je harao tako svetom. Postoji li danas nešto slično? Može li da postoji neko čudo od deteta i sveta klasične muzike koje će da dostane? Može, naravno. Sinoć smo baš razgovarali posle koncerta sa Stefanom, pa i sa njegovom mamom, i ja sam pitala Stefanovu mamu, molim vas mi kažete kako je to izgledalo kada ste vi dete od 2,5 godine, kada ste detetu od 2,5 godine dali violinu u ruke. Ili ja imam dvoje dece i znam kako to izgleda
dete od 2,5 godine. Mislim, to je stvarno malo... Jedva kašiku još uvijek drži, da. Dobre. Ali u svakom slučaju, on jeste bio čudo od deteta. I on jeste za ono vreme bio jedinstven. I danas mi imamo dosta talentovane dece, možda čak i više nego tada. Kreativni potencijal koji mi danas imamo je ogroman. Mi smo kao Artlink i ja lično toliko mnogo dece upoznali i imali prilike da radimo sa njima. Stvarno u ovom trenutku imamo mnogo, mnogo, mnogo talenata, ali oni su još uvek ovde podržani uglavnom od svojih porodica, profesora i evo sad ovo mi što pokušavamo kroz Artlink. Postoje inicijative i na nivou grada i Republike, neki fondovi za talente i tako dalje, ali mislim da ozbiljno bavljenje kreativnim potencijalom, ulaganje u razvoj tog potencijala i u njegov plasman na međunarodnoj sceni, to još uvek ovde nije dovoljno zaživelo. Mi kao... Ali moramo li prvo da dođemo do toga da dete koje ima talenat može sebi da priušti da taj talenat razvija? Dakle, od toga da li je muzička škola danas uopšte luksuz? Evo, imali smo slučaj male Jovane Savić, koja je svirajući na ulici skupljala novac za novu violinu upravo zbog vašeg takmičenja. To je bilo podstaklo. Dakle, da deca moraju da budu prinuđena da sviraju na ulici da bi dobila instrument, da roditelj mora da ima talenat da bi stekao klavir, da bi njegovo divno talentovano dete moglo da vežba. Dakle, da li je dotle prvo da je bavljanje muzikom i ići u muzičku školu samo za bogate? Pa nije kod nas još uvek tako. Muzičke škole su kod nas još uvek dostupne i besplatne, što nije slučaj svuda u svetu. Ali instrumenti nisu? Instrumenti nisu, ali do dobrog instrumenta je danas naravno teško doći. Ono što ja mogu da kažem za Artlink je promovisao sa tokom festivala Otvorena vrata. Znači, mi smo rekli sva talentovana deca i svi roditelji mogu da dođu, da se jave, da pokažu svoj talent. Evo, ta Otvorena vrata će baš sutra biti. Posle podne u 6 sati u Mestaštetu, to je u stvari jedna dečija igraonica. Mi smo htjeli da baš dođemo na mesto gde mogu da dođu slobodno i deca i roditelji. Nije lako. Mislim, danas uglavnom se sve svodi, kažem, na podršku roditelja, profesora, škole. Svako mora da nekako traži svoj put. Meni je drago da je Artlink uspeo da... I čekajte da vas pitam, ovo mi je zanimljivo. Sva talentovana deca da dođu kod vas i šta onda? Pa da odsviraju, otpevaju, šta znaju, da pokažu svoj talenat. Nekog malog Stefana Milenkovića, šta onda? Pa mi sve što radimo, Artlink do sada sve radionice i sve programe koje je radio za decu je radio za njih potpuno bez ikakve nadoknade. Odnosno, sva deca su imala priliku da sretnu sve te sjajne umetnike, uključujući i Stefana Milenkovića i Vardeja, Ištvana Vardeja, koji je danas najpoznatiji čelista na svetu, koji će doći sledeće nedelje u Beograd i koji će raditi sa mladima. Za njih je to sve potpuno besplatno. Znači, sve što smo od 2004. radili do danas, deca su dobijala potpuno gratis. Naravno, ne sva deca, deca koja su to zaslužila svojim talentom i svojim radom. Tako da, mi smo i dalje tu za tu decu. Sad, naravno, mi nemamo toliko kapaciteta da mi možemo da radimo čuda. Ne možemo deci platiti stipendije, ne možemo im dati baš u ovom trenutku instrumente. Što ne znači da ne možemo da im pomognemo da dođemo do institucija koje to mogu da im obezbede. Recimo, u poslednjih godinu dana dvoje naših sjajnih čelista je upravo zahvaljujući našim programima dobilo stipendije u Nemačkoj za studije, što je velika stvar. E sad, ako govorimo o tim misijama koje su pod vama i koje radite, to je jedna je ta povezivanje talenata, mladih talenata širom sveta, ali drugo je povezivanje umetnika ne samo sa umetnicima, nego sa biznisom, sa kompanijama, sa time da li možete sponzore iz 21. veka da pretvorite u mecene umetnosti ponovo. Koliko je to teško? Da, u stvari to je nastavak ove naše priče od prethodnog pitanja. Artlink kao asocijacija bi mogla umetnicima da obezbedi instrumente i stipendije kada bi se uključili neki ozbiljni donatori i sponzori koji danas praktično treba da predstavljaju savremene mecene. Jer umetnost bez mecenarstva ne postoji. Vi da biste došli do faze da možete da kao umetnik prodajete karte i zarađujete, treba da prođe mnogo vremena do tada. A na tom putu
treba istrajati i na tom putu je potrebna podrška. Znači, kada se oseti da neko ima talenta i da zaslužuje podršku, tu treba da se dogodi to da se pojave mecene koje treba da ulažu, jer ta podrška je prosto nužna. Ne možete stići do tog vrhunskog nivoa ukoliko nemate podršku na tom putu. Artlink je prvi organizovao ovde još 2005. okrugli sto na temu umetnost i biznis, upravo da bi povezao biznis sektor sa umetničkim svetom i da bi uspeli da napravimo taj spoj i taj link da se napravi. I koliko je biznis svetu zanimljiv umetnički svet? Pa, ili je zanimljivija estrada i kviz i sport? Nažalost, danas i umetnost mora da zadovoljava neke kriterijume show biznisa, estrade i... Kako to? Tako što je danas sve podređeno tome da događaj mora da bude za mase, da se danas samo gledaju brojke. Može li vrhunska umetnost da bude za mase? Ne toliko kvalitet. Vrhunska umetnost svuda danas u svetu pokušava da dođe do što većeg broja publike. Vrhunski festivali i vrhunski umetnici pokušavaju da naprave koncerte na otvorenom za veliki broj ljudi. Naravno, za takve produkcije je potrebno mnogo sredstava. Ne možete vi napraviti koncert za pola miliona ljudi ukoliko stvarno nemate ozbiljnu logistiku i ozbiljnu podršku. Imali smo, izvinjam se, u nekoliko navrata velike koncerte i ovde, ali su bili besplatni. Da li je to način da se dođe do nove publike? Besplatno dati? Jeste, naravno, to što je besplatno, to je sjajno. Ali, kažem, opet neko treba pokrije te troškove toga besplatnog. Naravno. Tu je opet potrebna podrška ili grada ili države ili nekih ozbiljnih sponzora. Ali u svakom slučaju ono što još uvek ovde nemamo, a to je da publika ima naviku da posećuje koncerte. Ovde publika treba da stekne tu naviku i kulturu da treba da posećuje koncerte i bez neke velike reklame, odnosno mora da se razvije jedna radoznalost kod naše publike i da kada čuje i vidi da neko dolazi, danas je vrlo lako i dostupno saznati ko je to. Evo recimo, kažem, ovaj čelista koji je najbolji na svetu. Samo jednim klikom na internetu vi možete da vidite o kome se radi i ta radoznalost da se čuje nešto novo, da se upozna neki novi umetnik. To još uvek ne postoji u dovoljnoj meri kod naše publike. Evo, imali smo ovih dana, govorili smo malo pre Ivanu Medenici, evo da spomenemo i Bitev. Dakle, jedna pozorišna predstava. Olimp je tema već poslednja dva ili tri dana. Dakle, i ko je gledao i ko nije gledao. Naš RTS3 je imao rekordnu gledanost tada. Mora li umetnost da šokira da bi stekla novu publiku? Treba li da šokira? Ja mislim da ne. Ja i kao umetnik i kao publika ne volim da budem šokirana baš, pogotovo ne u negativnom smislu. Ja mislim... Šta je negativno? Kako za koga? Čekajte, nisam htjela da kažem ništa povodom ove predstave, jer nisam gledala predstavu, s obzirom da smo imali juče otvaranje festivala i da je ta produkcija, to je bila naša produkcija, znači imali smo mnogo posla da to bude na tako visokom nivou kao što je bilo. Tako da sam ja provodila dane sa Stefanom i sa našim ansamblom, tako da ja apsolutno nisam uspela da ispratim sadržaj predstave, niti bilo kakve komentare, mada naravno znam da je predstava trajala 24 sata i to sve da, ali ja kažem za naše neke produkcije u prošlosti koje smo imali, kada smo šokirali publiku, da nismo bili toliko srećni ni mi, ni naša publika. I niko nov nije došao posle. Da. U stvari imali smo jednom prilikom, evo ako ste me baš pitali, jednu vrlo provokativnu produkciju. U pitanju je bio jedan italijanski kompozitor, Luca Francesconi, koji je izuzetno priznat u svetu savremene muzike. On je prikazao svoju neku produkciju, neke opere, koje su stvarno bile šokantne i naša publika koja na to nije navikla, moram priznati da je napuštala događaj, što meni kao nekome koji je njih pozvao i koji je bio odgovoran za to nije prijelo, ali šta ja znam sad, mislim. Dobro. Ako je to način, mada ja mislim da to nije jedini način, da umetnost nosi mnogo lepote u sebi i kad je kvalitetna, da treba da nađe put do publike i da se publika zainteresuje za to. E pa, što nam je sad stalo oko nove publike, hajde samo na kraju da kažemo. Juče je počeo Artlink, traje do 8. oktobra i šta biste nam preporučili? Ja bih preporučila sve. Danas u Skupštini grada imamo jednog sjajnog mladog pijanistu i promociju njegovog prvog CD-a. Sa njim će nastupiti njegova koleginica, to su Pavle Krstić i Irene Osifovska violončelo. 3. oktobra dolazi jedan od najboljih danas mladih violinista sveta, to je Fedor Rudin, francuski violinista ruskog porekla.
Imamo i jazz veče, u subotu uveče možete pogledati našim sajtu. Koji je sajt, da kažemo sada, novoj publici? www.artlink.rs. Tako da, eto, pozivam vas sve i hvala mnogo na razgovoru i na provokativnim pitanjima. Nadam se da se nisam zbunila. Nadam se da nisam bila šokantna. Najljepše vam hvala, bili ste odličan sagovornik. Jovanka Višekruna Janković je bila naš gost.